Tim iz Mađarske se pokazao kao jači i kvalitetniji od odbojkašice jedinstva koje su se trudile da pariraju boljem od sebe, ali im mnogo toga nije polazilo za rukom. Samo u drugom setu Staropazovčanke su bile na nivou svoje igre, ali je to bilo nedovoljno da se slomi otpor Bekeš Čabe, koja kuća odlazi sa tri boda koje im daju velike šanse da se plasiraju u naredno kolo. Mislim da su one od samog početka ušle, da kažem, jako u meč, a mi smo malo, ne da smo opušteni ušli, nego jednostavno možda nismo očekivali da tako jako uđu u meč. Mislim da su u ovoj utakmici imali bolju odbranu i bolji blok, ali naravno ima tu revanš i naravno očekujemo da ćemo bolje da odigramo, a samim tim očekujemo i pobedu. Danas nismo imali šansu ovde veliko da možemo triumfujemo, jer smo stvarno naišli na jednu raspoloženu ekipu, disciplinovanu ekipu, ekipu koja je u dobroj formi. I mi sa ovakvom formom i bili smo problemu, to vi sami znate, ali to nisu izgovori, nismo mogli da paradiramo ovoj ekipu. Saša Nedeljković, nekadašnji trener Spartaka Vizure i Jedinstva iz Užica, predvodi sa klupe tim Bekeš Čabe, najpre je zahvalio na srdačnom prijemu u Staroj Pazovi i najavio da će istom merom biti uzvraćeno za dve nedelje Jedinstvu u Mađarskoj. Što se tiče same utakmice, moram da kažem ovo je da vrlo dobro znamo s kojim protivnikom smo danas igrali i bili smo upoznati još mnogo ranije. Nije slučajno Jedinstvo pobedilo i izbacilo Visburg, jednu od najboljih nemačkih ekipa. I iskreno, ovo što sam danas video od mog tima, zaista ono što smo ispremali taktički, bili smo vrlo disciplinovani, mislim da nam je moral bio i karakter nam je bio izuzetno na visokom nivou. Pre svega moram da kažem da je ovo zaista jedan veliki uspeh za nas. Mi smo svesni da ekipa Stara Pazova jako dobro igra ove sezone, zaista imaju sjajnu ekipu, dobro su spremne i ovo za nas je jako veliki uspeh što smo napravili prednost u 3-1. Odradili smo dobar posao, čeka nas sad revanš u Bekeš Čabi, ja se nadam da će biti povoljan po nas, ali također smo svesni da će biti jako teško, izuzetno teška utakmica će biti sigurno. Revanš će se igrati 25. januara u Mađarskoj.